Januar i njegove pahuljice. Svako doba ima svoje čarolije, samo treba gledati pažljivo. Kada je januar došao, svet se pretvorio u zimsku bajku. Sneg je prekrio sve kao mekani beli tepih, a drveće se savijalo pod teretom ledenih kristala. Sve je bilo tiho, mirno i čarobno. Deca iz sela, Ana i Luka, volela su zimu više od bilo kog drugog godišnjeg doba. Obučeni u tople kapute i rukavice, izašli su da istražuju snežni predivni svet koji ih je okruživao. Jednog dana, dok su se igrali u snegu, Ana je primetila nešto neobično. Luka, pogledaj! Povikala je. Svaka pahuljica je drugačija. Svaka ima svoj oblik i svoju šaru. Luka je pažljivo stavio rukavicu i sačekao da jedna pahuljica padne na nju. Neverovatno, šapnuo je. Ova pahuljica izgleda kao mala zvezda sa 6 krakova. Svaki krak ima sitne grane kao drvo. Deca su otišla kod bake Milice da je pokažu šta su otkrila. Bako, pogledaj ove prelepe pahuljice, rekla je Ana. Baka Milica se nasmešila. Januar nam donosi najlepše pahuljice. Svaka je jedinstvena, baš kao i svako od nas. Baka Milica je izvukla staru knjigu o prirodi. Vidite, rekla je, pahuljice su zapravo ledeni kristali koji se formiraju u oblacima. Svaka ima jedinstvenu strukturu, ali sve imaju heksagonalni oblik. Inspirisani lepotom pahuljica, Ana i Luka su počeli da crtaju i beleže različite oblike koje su videli. Pravili su kolaže i crteži koji su prikazivali divnu raznolikost zimskih kristala. Bako, upitao je Luka, zašto smo morali da pažljivo pogledamo da bismo videli lepotu pahuljica? Zašto nismo primetili ranije? Baka se nasmešila. Čarolija je uvek oko nas, ali moramo usporiti i gledati pažljivo da bismo je videli. Shvatam, rekla je Ana. Svako doba ima svoje čarolije. Proleće ima cvetove, leto lepo vreme, jesen šareno lišće, a zima ima ove prelepe pahuljice. Moramo samo da otvorimo oči i pogledamo pažljivo. Deca su odlučila da podele svoje otkriće sa drugom decom u selu. Organizovali su malu izložbu svojih crteža pahuljica i podelili priču o lepoti koju su pronašli kada su počeli da gledaju pažljivije. Kada se zima približila kraju i prvo prolećno sunce počelo da topi sneg, Ana i Luka nisu bili tužni. Znali su da će se januar vratiti sledeće godine sa novim čarolijama, a do tada imaju mnogo drugih lepota da otkriju u proleću i letu. Hvala vam što ste pročitali priču Januar i njegove pahuljice. Nadamo se da ste uživali u zimskim čarolijama i lepoti pažljivog posmatranja.